Prvo ćemo napraviti osnovnu smesu, a za nju će nam trebati 400 g posnog margarina sobne temperature. Margarin ćemo da umutimo i dodajemo postepeno šećer u prahu, a dodajemo 250 g šećera u prahu. Kada sam malo umutila i omekšala margarin, dodala sam ostatak šećera, a zatim sve ovako ručno još jednom promešala kako bi se šećer lepo sjedinio. U smesu dodajemo zatim i mleveni keks, a ovdje imam 1 kg posnog mlevenog keksa. Zatim postepeno dodajemo posno mleko ili sok od pomaranđa, možete Fantu da koristite ili neko posno mleko. Postepeno dodajemo, a zatim možete prvo ovako malo da promešate, ali na kraju svakako mora da se ovo testo umesi. Možete dodavati naravno i vodu, ali opet je lepše ako nemate mleko, onda je ipak sok. I evo, pogledajte, kada smo lepo umesili ovu smesu, podelit ćemo je na 6 jednakih delova. Za prvi kolač odvajamo 1/6 ove smese i kao prvi kolač ćemo praviti zrna kafe. Treba će vam ovako jedna kesica 2 u 1 kafe koju ćete dodati u smesu. Možete da razmutite običnu Neskafu. Dodajemo zatim 150 g mlevenih pečenih lešnika i opciono možete dodati nekoliko kapi ruma, odnosno arome ruma. Ja ću dodati, ne morate, ali da će baš lep ukus. Dodajemo i 1 kašiku kakaa. Zatim ćemo sve da umesimo. Ukoliko bude bilo potrebe, dodajte malo vode. Evo recimo 2 kašike vode. Pošto nisam razmutila kafu, već sam je dodala direktno u smesu, onda sam morala ovako. Dobili smo jednu smesu od koje ćemo praviti ovako kuglice. Vidite kako se ona lepo i lako formira. Kuglice ređemo na tacnicu. Možete praviti manje ili veće. Uzet ćemo jednu čačkalicu, a zatim svaku ovako pritisnuti, kako bismo dobili ovaj oblik kafe. Stavljamo ih u frižider. Stavili smo list oblande u vlažnu krpu da stoji, a u međuvremenu ćemo mi da napravimo drugi kolač, odnosno rolat sa oblandom. Ovdje imam jedan deo osnovne smese. Dodajem 100 g mlevenih oraha, a zatim ću da narendam koricu jedne pomoranđe. Pomoranđe sam prethodno oprala u sodi bikarboni. Dodat ćemo i 1 kašiku do 2 soka od pomoranđe, a zatim umesiti. Eventualno 3, znači 2 do 3 maksimalno kašike soka od pomoranđe. Sok od pomoranđe ću dati svežinu. Odlično. Oblanda je odstojala u vlažnoj krpi nekih 10 minuta i dovoljno je omekšala. Nisam želela da bude previše mekana. I sada ću da dodam fil od keksa, a zatim da ga lepo ravnomerno razmažem. Možete da koristite i oklagiju ukoliko vam je tako lakše. A zatim je potrebno da se lepo ovako uvije rolat. Ukoliko je oblanda previše mekana, u tom slučaju možete to da uradite uz pomoć krpe. Rolat sada uvijam u papir za pečenje, a zatim ga stavljam u frižider da se stegne. Za sljedeći kolač ću najpred da naseckam 50 g oraha ovako malo na krupnije, a zatim da dodam u osnovnu smesu. Oko 50 g posnog petit keksa ću također da izlomim. A zatim ću dodati oko 50 g suvog grožđa i nekoliko kapi ruma, kao i
2 kašike kakao, a zatim sve to umesiti. Odnosno, najpre ću prvo ovako da promešam, a zatim i da umesim. Ukoliko mislite da je previše suva smesa, dodajte malo postog mleka ili nekoliko kašika soka od pomoranđe. Ja ću dodati 2 kašike soka. Ponovo premesiti. Prebacujem zatim smesu u prijanjajuću foliju i onda oblikujem salamu. Pa sve ovako uvijam. I naravno stavljam u frižider da se malčice stegne. Sljedeći kolač imam ovdje osnovnu smesu, dodajem 80 g mlevenih pečenih badema i u to ću da dodam i 1 kašiku džema, pekmeza ili nešto po vašem izboru, šta god. 1 do 2, najbolje da probate. Prebacit ćemo smesu na prijanjajuću foliju. Ukoliko nemate onu modlicu za trougliće, možete ih sami napraviti ili napraviti još jednu salamicu. Možemo ovako da napravimo trougliće. Stavljamo zatim u frižider da se lepo ohladi. Dodajemo osnovnu smesu i 80 g kokosovog brašna. Zatim možemo da dodamo recimo aromu vanile ili aromu badema da pojača ukus. U stvari ja ovako dodat ću nekoliko kapi. A možete dodati i malo mlevenog pečenog badema, par kašičica, evo recimo 4. Ukoliko je smesa jako suva, dodajte kašiku 2 vode ili postnog mleka. Ili eventualno soka. Ovo ja ću dodati 3 kašike postnog mleka. Uzimat ćemo pomalo smese. Kreirati loptice koje ćemo da uvaljamo u kokosovo brašno, a zatim ih ređamo na tanjer. Stavljamo i kuglice u frižider da se stegnu. Za posljednji kolač stavljam preko tacnice prijanjajuću foliju kako bi mi bilo kasnije lakše da izvadim kolač. I ovdje neću dodavati ništa. Ukoliko želite da obogatite, možete da nasackate malo recimo gumenih bombona. Još ću ovako malo plagijom da sve istanjim. Izlomit ćemo 100 g posne čokolade i dodati u nju 3 supane kašike ulja. A zatim staviti da se otopi na pari ili možete i u mikrotalasnoj. Kada smo otopili čokoladu, pa preliti ovako čokoladom. A zatim čačkalicom opet ovako preći, pa staviti na papir za pečenje da se čokolada ohladi. Možete i ovako da jednostavno samo prelijete, pa izvadite kako god vam je lakše. Bitno je da uradite ovako čačkalicom i otklonite odavde višak čokolade. Kada se ohlade, pogledajte kako izgledaju. U frižideru je stajalo možda sat vremena sve. Ako baš žurite, ubacite malo i u zamrzivač na 10 minuta. Za trougliće sam otopila još 100 g posne čokolade sa 2 kašike ulja, pa prelila. Kako paliva se čokolada! Čokolada Madelana, čokolada Madelana. Čokolada se veoma brzo stegne, a ostatkom sam ovako prelila preko. I pogledajte, nakon što se sve ohladilo, isekla sam. Sljedeće što otpakujem jeste ova salamica i nju ću da uvaljam u šećer u prahu. I pogledajte kako ona lepo izgleda. Za posljednji kolač sam u ostatak čokolade otopila još 50 g
i to mi je bilo sasvim dovoljno za sve. Prosto prelila sam preko i odmah poslala malo mlevenih lešnika. Kada se steglo, isekla sam i pogledajte, predivno izgleda. Svi su ukusi različiti, a veoma lepo izgledaju ovi kolači. Također možete ih i zamrznuti. Ako vam se dopada ovaj recept, ne zaboravite da lajkujete i da mi pišete da li vam se sviđa. Ćao!